A sada ćemo uraditi primjer zadatka koji je napredni nivo. Dakle, jedan složeniji i znatno teži primjer rečenica koja je uzeta iz pripovetke Aska i Vuk Ive Andrića. Pišemo rečenicu. Divni predeo koji je opijao i zanosio Asku digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa, a pred njom je stajao Vuk. Još jednom. Divni predeo, zapeta, koji je opijao i zanosio Asku, zapeta, digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa, a pred njom je stajao Vuk. Kako je stanje sa brojem komunikativnih rečenica? Da vidimo, dakle, da primenimo našu definiciju da je komunikativna rečenica svaka rečenica koja ima svoj početak u vidu velikog slova i pratimo misaoni komunikativni sled da se ostvari taj neki cilj, odnosno komunikativna funkcija i da se rečenica okonča tačkom, upitnikom ili uzvičnikom. Ovde vidimo da je u pitanju jedna komunikativna rečenica sa kojom beše komunikativnom funkcijom, ako se završava tačkom. Svakako je u pitanju obaveštajna rečenica, jel tako? A sada ćemo odrediti ukupan broj predikatskih rečenica. Dakle, koliko je ukupno predikatskih rečenica? Pa da se podsjetimo. Dakle, o naše magične formule da broju predikata odgovara i broj predikatskih rečenica. Koliko je predikata, toliko ćemo imati i predikatskih rečenica. Hajmo da pronađemo predikate. To je naš sledeći korak, a potom da odredimo granice između rečenica. Dakle, divni predeo koji je opijao i zanosio Asku. Prvi predikat svakako je očigledan. Je opijao. Šta je sa drugim predikatom? Ovde imamo i zanosio Asku. Odmah vidimo ovde i ovaj veznik i. Znači da će veznik i povezati nekakve sintaksičke jedinice. Zanosio. Može li samo radni glagolski pridev da gradi predikat? Svakako ne, nešto nam ne nedostaje. Ali šta nam ovde nedostaje? Dakle, još jednom. Koji je opijao i zanosio Asku? Setit ćemo se principa jezičke ekonomije, da ne moramo da gomilamo suvišne rečenične delove. Svakako ovaj enklitički oblik pomoćnog glagola jesam, odnosi se i na ovaj primer zanosio. Dakle, prvi predikat je opijao, a drugi predikat je zanosio Asku. Dakle, ovde je isto je zanosio Asku, samo što nismo morali duplirati je zato što se odnosi već, podrazumeva se zapravo njegovo prisustvo. Dakle, jezička ekonomija ovde vlada. Koji je opijao i koji je zanosio Asku? Šta primećete? Izgovorila sam još nešto. Koji je zanosio Asku? Svakako smo ovde još nešto uradili. Koji je zanosio Asku, nismo morali da napišemo koji, još jednom da dupliramo, zato što se podrazumeva jezička ekonomija je uredila tako da ne moramo da ponovimo rečenične delove koje se podrazumevaju. Divni predeo koji je opijao i koji je zanosio Asku zapravo je potpuno, ako bismo rekli baš onako precizno, a nama je preciznost ovde veoma bitna. Idemo dalje. Digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa. Sledeći predikat. Digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa. A pred njom je stajao Vuk. I poslednji predikat je stajao. Hajmo da prebrojimo predikate. Koliko ih je? Jedan predikat, drugi, treći, četvrti. Ukupno je koliko predikatskih rečenica? Imamo 4 rečenice. 4 predikatske rečenice. Hajmo da vidimo gde su granice. Divni predeo, zapeta, koji je opijao. Da li bismo smeli ovde da stavimo granicu? Nikako. Ne bismo smeli ovde da stavimo granicu zato što vidimo ovde ovaj početak koji, a i ova zapeta nam nešto signalizira. Signalizira nam da bi trebalo odvojiti ove dve sintaksičke jedinice. Divni predeo, ova sintagma i ovaj subjekat zapravo zahteva neki drugi predikat, a ne ovo je opijao za sada. Dakle, divni predeo pa granica. Koji je opijao?
granica, i koji je zanosio Asku, granica, digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa, granica, a pred njom je stajao vuk. Hajmo sada da spojimo ove delove. Mi znamo da kada se zavisna rečenica nađe usred neke nezavisne glavne rečenice, da je ona tu umetnuta kao deo i mora se odvojiti zapetom. Dakle, divni predeo digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa. Ovo je naša prva nezavisna glavna rečenica. Dakle, pišemo NZV GL1. Spajamo je sa digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa. Dakle, i ovo je i dalje naša NZV GL1. Dakle, prva nezavisna glavna rečenica je baš ova. Divni predeo digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa. I ovo je nezavisna glavna rečenica. Možete slobodno da je prepišete. Šta se sa njom dogodilo? Pa, rečenični tok je razbijen umetanjem ovih zavisnih predikatskih rečenica. Dakle, umetanjem dveju zavisnih predikatskih rečenica. Što znači da je koji zavisna rečenica, jel tako? Takođe, i koji je zanosio Asku, sledeća zavisna rečenica. Znači, digao se odjednom, to smo rekli divni predeo, digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa, a pred njom je stajao vuk. Ovo je nezavisna glavna rečenica isto. Samo ćemo staviti broj 4 zbog broja, rednog broja u smislu predikativnih rečenica. Predikatskih rečenica, pardon. Dakle, prva nezavisna glavna rečenica je ova. Divni predeo digao se odjednom kao tanka i varljiva zavesa. Druga nezavisna rečenica, pred njom je stajao vuk. U kakvom su one naporednom odnosu? Pošto su sintaksičke jedinice iste vrste i povezuje ih ovaj veznik A, svakako u suprotnom odnosu. Hajmo da odredimo vrste naših zavisnih rečenica. Koji je opijao i imamo drugu, koji je zanosio Asku. U pitanju su dve, koje? Dve odnosne rečenice. Zašto? One se obe odnose na pojam iz nezavisne glavne rečenice, a to je predeo. Na ovu imenicu predeo. Znači, predeo koji je opijao i predeo koji je zanosio Asku. Dakle, naše dve zavisne rečenice su isto u naporednom odnosu kom? Ovde imamo veznik i. Dakle, one su u sastavnom naporednom odnosu, zato što su zavisne predikatske rečenice iste vrste. Da bi mogle da grade naporedni odnos, moraju biti iste vrste, a svakako su ovo dve odnosne rečenice. Dakle, dve nezavisne glavne rečenice i dve zavisne po vrsti odnosne rečenice u kom naporednom odnosu? U sastavnom naporednom odnosu. A sada analiziramo sledeću rečenicu. 100 života osjećala je sada u sebi mala Aska, a sve njihove snage upotrebila je da produži jedan jedini svoj život. Još jednom. 100 života osjećala je sada u sebi mala Aska, zapeta, a sve njihove snage upotrebila je da produži jedan jedini svoj život. Koliko je komunikativnih rečenica? Pratimo početak, počinje velikim slovom i ovde završava se tačkom. Očigledno je da je u pitanju koliko komunikativnih, jedna komunikativna rečenica. Ukupno je koliko predikatskih rečenica. Određujemo predikate. Osjećala je, znači 100 života osjećala je sada u sebi mala Aska. Prvi predikat, osjećala je. A sve njihove snage upotrebila je da produži jedan jedini svoj život. Dakle, a sve njihove snage upotrebila je, predikat broj 2.
da produži jedan jedini svoj život. Dakle, upotrebila je da produži jedan jedini svoj život, produži. Imamo 3 predikata, što znači i 3 predikatske rečenice. Vreme je da stavimo granice. 100 života osjećala je sada u sebi mala Aska, pa imamo zapetu. Da, očigledno da je granica ovde. Prva granica je ovde. Dalje, a sve njihove snage upotrebila je. Pa ponovo granica. Kada zarotiramo red reči, dakle, Aska je upotrebila sve njihove snage. I vidimo ovde da postoji neki naporedni odnos, što znači da će ove dve sintaksičke jedinice, odnosno dve predikatske rečenice biti iste vrste. Idemo dalje. Da produži jedan jedini život. Tačka, to je kraj. 100 života osjećala je sada u sebi mala Aska. Da li ovo prenosi potpunu informaciju? Da li možemo nakon ovoga staviti tačku? Da, možemo. U pitanju je dakle nezavisna glavna rečenica broj 1. NZV GL. Idemo dalje. Primećujemo da ovde imamo nezavisni, odnosno naporedni veznik A, što znači da će i ovo biti isto nezavisna glavna rečenica, ali hajmo da izanaliziramo. Sve njihove snage upotrebila je. Ovako kada kažemo, malo zvuči čudno, ali možemo svakako i zarotirati, promeniti red reči ove rečenice. Pa kaže, upotrebila je sve njihove snage. Naravno da je ovde subjekat izostavljen jer se odnosi na malu Asku, jel tako? Znači, Aska je upotrebila sve njihove snage. Svakako može biti samostalna jedinica i to je onda NZV GL broj 2, jel tako? One su u naporednom odnosu kom, svakako povezane su veznikom A, što znači da je to suprotan odnos. I da vidimo da produži jedan jedini svoj život. Šta ovo znači sad da produži jedan jedini svoj život? Vidimo da je nepotpuna informacija, što znači da je ovo zavisna rečenica. Koja je sada po vrsti ova rečenica? Upotrebila je da produži jedan jedini svoj život. Kako bi produžila jedan jedini život? Vidimo da mala Aska ima neku nameru, želi da postigne određeni cilj, što znači da je ova zavisna rečenica po vrsti. Dakle, namerna u službi priloške odredbe cilja. Dakle, ona ima određen cilj i zato preduzima sa određenom i jasnom namerom nekakve pokrete, jel tako? Nekakve radnje. Analiziramo rečenicu. Sunce je bilo tek prošlo polovinu neba kad su se čobani vratili. Još jednom. Sunce je bilo tek prošlo polovinu neba kad su se čobani vratili. Broj komunikativnih rečenica, očigledno vidimo početak, veliko slovo i gde se završava, završava se tačkom i da je u pitanju onda samo jedna komunikativna rečenica. Koliko je predikatskih rečenica? Hajmo da pronađemo predikate. Sunce je bilo tek prošlo polovinu neba. Prvi predikat je bilo prošlo. Dakle, ovo je sve zajedno jedan predikat, samo što je konstrukcija predikata razbijena. Dakle, pa zbog toga ovako izgleda. Sunce je bilo tek prošlo polovinu neba. Kad su se čobani vratili, drugi predikat, su se vratili. Također razbijena konstrukcija zbog ovakvog, da kažemo, rasporeda reči, reda reči u rečenici. Znači, su se vratili je drugi predikat. Koliko je onda predikatskih rečenica? Dakle, imamo onu našu ekvivalenciju. Jedan predikat je jedna predikatska rečenica, odnosno onoliko koliko je predikata, toliko i predikatskih rečenica, što znači 2 predikata i 2 predikatske rečenice. Hajmo sada da stavimo granice. Sunce je bilo tek prošlo polovinu neba. Kad su se čobani vratili? Definitivno je ovde granica.
Pa je prva rečenica, sunce je bilo tek prošlo polovinu neba, granica, a druga rečenica, kad su se čobani vratili. Pošto je u pitanju jedna složena rečenica, sad ćemo vidjeti da li je nezavisno složena ili zavisno složena rečenica. Sunce je bilo tek prošlo polovinu neba. Tačka. Da li ovdje možemo da prenesemo potpunu informaciju? Možemo. I onda je to naša NZV GL. Jel' tako? Šta je sa drugom rečenicom? Kad su se čobani vratili? Šta kad su se vratili? Gde? Kako? Znači vidimo definitivno da nedostaje nešto da bi ova rečenica bila potpuna. I počinje ovim veznikom kad. Kad su se čobani vratili? Zavisni veznik kad. Ovo je zavisna rečenica. Koja rečenica po vrsti? Sunce je bilo tek prošlo polovinu neba. Kad su se čobani vratili? Postavljamo pitanje kad i dobijamo odgovor u vidu ove zavisne predikatske rečenice. Kad je sunce prošlo polovinu neba? Kad su se čobani vratili? Dakle, cela ova rečenica je zavisna vremenska rečenica. Dakle, jedna zavisna vremenska rečenica. U kojoj službi? U službi priloške odredbe za vreme. I zaključujemo da je u pitanju zavisno složena rečenica jer ima makar jednu zavisnu rečenicu. Nezavisna glavna rečenica se podrazumeva da mora da postoji makar jedna. Rečenica broj 1. Saša nije otišao na trening jer je bio umoran. I rečenica broj 2. Iako je bio umoran, Saša je otišao na trening. Hajmo da analiziramo ove dve rečenice. Najpre primjer broj 1. Saša nije otišao na trening jer je bio umoran. Podlačimo prvo predikate. Nije otišao. Prvi predikat. Saša nije otišao na trening jer je bio umoran. Šta je sa drugim predikatom? Drugi predikat je bio umoran. Primećujemo da imamo imenski predikat. Dakle, je bio umoran. Dve predikatske rečenice koje treba sada da razdvojimo. Saša nije otišao na trening, granica, jer je bio umoran. Dve predikatske rečenice i da odredimo sada vrste i službe. Saša nije otišao na trening, tačka. Definitivno je ovo samostalna rečenica, to jest može biti samostalna, pa je u pitanju nezavisna glavna rečenica. Šta je sa drugom rečenicom? Da li ona može izolovano da prenese potpunu informaciju? Jer je bio umoran. Jer je bio umoran. Nešto nam ovde kazuje da je nepotpuno. Jer je bio umoran je zapravo zavisna rečenica. Ova naša zavisna rečenica je po vrsti kakva? Postavljamo pitanje, Saša nije otišao na trening. Koje ćemo pitanje postaviti? A zašto to Saša nije otišao na trening? I dobijamo odgovor u vidu ovog tipičnog, dakle u vidu tipičnog uzročnog veznika jer je bio umoran, a možemo koristiti i veznički spoj zato što je bio umoran. Ako je u pitanju jedna uzročna rečenica, onda je ona u službi priloške odredbe za uzrok. Dakle, pošto nemamo mesta, napisat ćemo za prvi primjer da imamo jednu uzročnu rečenicu u službi priloške odredbe za uzrok. Šta je sa drugom rečenicom? Iako je bio umoran, Saša je otišao na trening. Prvi predikat je bio umoran, ponovo imamo imenski predikat i drugi predikat je otišao. Granice, odnosno granica. Iako je bio umoran, pa je zapeta ovde, granica, Saša je otišao na trening. Iako je bio umoran, mada je bio, premda je bio umoran, on je ipak otišao, dakle, na trening. U pitanju je zavisna rečenica. A nezavisna glavna je ova, Saša je otišao na trening, tačka. Dakle, može izolovano da prenese određenu poruku. Idemo dalje da odredimo vrstu ove naše zavisne rečenice.
Ne možemo da postavimo nijedno pitanje, ali zato možemo logički da razmislimo. Iako je bio umoran, Saša je otišao na trening. Vidimo da uprkos postojanju nekakve prepreke i nečega što ometa radnju da se realizuje, a to je umor, da je Saša bio umoran, on je ipak otišao na trening, dakle ipak je radnja realizovana, što znači da je prepreka prevaziđena i dopušteno je dakle da Saša ode na trening uprkos tom umoru, mada je bio umoran, iako premda je bio umoran, što znači da je ovo dopusna rečenica. U drugom primjeru imamo dopusnu rečenicu, dopusnu zavisnu rečenicu u službi priloške odredbe za dopuštanje. Sljedeći zadatak zahteva od nas da odredimo vrstu zavisnih predikatskih rečenica koje su već podvučene kao što vidite, ali imamo i ponuđene odgovore pod A izrična, pod B vremenska i pod V namerna rečenica. I mi treba samo da dopišemo redni broj rečenice. Dakle, da li je 1, 2 ili 3, ovde da rasporedimo koja bi bila izrična, sa kojim primjerom, odnosno rednim brojem povezujemo. Koja bi bila vremenska, a koja namerna rečenica. Primjer broj 1. Iz okolnih sela povrve svet da vidi most. Zavisna rečenica je da vidi most. Primjer broj 2. Znali su da je gradnju ometala vila brodarica. Zavisna rečenica da je gradnju ometala vila brodarica. I primjer broj 3. Čim bi kupači otišli, zapeta, na obali bi opet zavladao mir. Podvučena je zavisna rečenica čim bi kupači otišli. Dakle, trebalo bi da sada dobro razmislimo koja bi to mogla da bude izrična. Ona koja odgovara na pitanje šta. Da li to ova? Iz okolnih sela povrve svet. Šta? Da vidi most. Da li je to izrična? Da li bi ona mogla da vrši službu objekta? Idemo dalje. Znali su šta? Da je gradnju ometala vila brodarica. Da li ovo zvuči kao izrična, odnosno objekatska rečenica? I treći primjer. Čim bi kupači otišli, na obali bi opet zavladao mir. Na obali bi opet šta? Zavladao mir. Šta? Čim bi kupači otišli? Ovo definitivno se ne uklapa. Koja bi bila vremenska? Ona mora da odgovori na pitanje kada. Koja rečenica nam odgovara na ovo pitanje? I koja bi bila recimo namerna da pokazuje nekakvu nameru radi ostvarenja određenog cilja? Iz okolnih sela povrve svet da vidi most. Kako bi video most? Dakle, sa namerom da vidi most, da ostvari određeni cilj. Tako da je namerna rečenica svakako ova broj 1. Tako povezujemo. Dalje, znali su šta? Da je gradnju ometala vila brodarica. Ako odgovara na pitanje šta i u službi je pravog objekta, kao što ovde vidimo, svakako je u pitanju izrična rečenica. Povezujemo izričnu rečenicu sa brojem 2. Primjer pod rednim brojem 2. I da vidimo, poslednja bi po ovoj logici svakako bila vremenska jer je jedino preostalo, ali da vidimo da li odgovara na pitanje kada. Čim bi kupači otišli na obali bi opet zavladao mir. Kada bi to na obali opet zavladao mir? Čim bi kupači otišli? Kada bi kupači otišli? Dakle, vremenska rečenica je pod rednim brojem 3. I naš odgovor je ovako. Izrična 2, vremenska 3, namerna 1. Rešavamo sledeći zadatak. Date su 2 rečenice i mi treba da odredimo gde imamo mesnu, a gde izričnu zavisnu predikatsku rečenicu. Dakle, u jednoj rečenici imamo mesnu, a u drugoj izričnu ili obrnuto. Dakle, ajmo da analiziramo. Pokaži mi gde Dunav ljubi nebo. Druga rečenica, otići ćemo tamo gde Dunav ljubi nebo. Hajmo najpred da podvučemo predikate, a potom i da stavimo granice između rečenica.
Pokaži mi gde Dunav ljubi nebo. Pokaži, prvi predikat. Gde Dunav ljubi nebo, ljubi drugi predikat. Granica između ovih rečenica je ovde. Pokaži mi granica gde Dunav ljubi nebo. Analiziramo sledeću rečenicu. Otići ćemo tamo gde Dunav ljubi nebo. Prvi predikat otići ćemo i drugi predikat ljubi. Gde je granica? Otići ćemo tamo, pa granica gde Dunav ljubi nebo. Pokaži mi je nezavisna glavna rečenica, a zavisna rečenica je ova. Gde Dunav ljubi nebo? Podlačimo je. A u drugom primjeru otići ćemo tamo, ovo je nezavisna glavna, a zavisna je upravo ova gde Dunav ljubi nebo isto. Šta primećujemo? Ove dve rečenice su identične ovako formalno kad ih napišemo. Međutim, po značenju odnosno po vrsti su skroz drugi tip rečenica. Dakle, gde Dunav ljubi nebo u prvom slučaju? Pokaži mi. Da li bi ovo bila mesna ili izrična? Mesna bi morala da odgovore na pitanje gde. Jel' tako? A izrična na pitanje šta? Da bi vršila službu objekta. A mesna treba da vrši službu priloške odredbe mesta. Pokaži mi gde Dunav ljubi nebo. Ili pokaži mi šta? Gde Dunav ljubi nebo? Šta mislite, koja bi pre bila rečenica ovo, mesna ili izrična? Razmišljamo. Otići ćemo tamo. A gde? Gde Dunav ljubi nebo? Ili otići ćemo tamo šta? Gde Dunav ljubi nebo? Definitivno vidimo da ova druga odgovara mesnoj rečenici. Otići ćemo tamo gde Dunav ljubi nebo. Gde Dunav ljubi nebo je mesna u službi priloške odredbe za mesto. A izrična je ova prva rečenica. Kako ćemo da povežemo? Možemo ovako. Pokaži mi šta, odgovara na pitanje šta, a odgovor će biti gde Dunav ljubi nebo. Dakle, prva rečenica je izrična, a druga je mesna. Sada ćemo pogledati jednu podvučenu zavisnu rečenicu i odrediti vrstu. Pod A, da li je posledična rečenica, pod B, da li je namerna rečenica i pod V, da li je uslovna. Dakle, posledična, namerna ili uslovna rečenica. Sanja tako lepo peva da joj se svi dive. Nezavisna glavna je Sanja tako lepo peva, a zavisna da joj se svi dive. Da li bi ovo moglo da bude recimo uslovna rečenica? Sanja tako lepo peva da joj se svi dive. Vidimo ovde da imamo zapravo jednu reakciju na njeno pevanje. Nešto što je došlo kao prirodna, logična reakcija. Na nešto što već postoji. A znamo da je uslov nešto što može biti realizovano samo ako se stvore uslovi, odnosno okolnosti za realizaciju. Ovo to nije, ovo je nešto što se već realizovalo, pa se dogodila nekakva reakcija. Da li je namerna rečenica? Namera isto nam kazuje da mi želimo nešto da postignemo, da ostvarimo određeni cilj. Da li mi težimo tome ili je ovo već ostvarena reakcija? I posledično bi nam donela upravo nekakvo reagovanje na nešto što je uzrokovano nečim. Uzrok se nalazi u nezavisnoj glavnoj, a to je lepota njenog pevanja. A posledica je u zavisnoj rečenici kao prirodna reakcija. Dakle, u pitanju je posledična rečenica. Analiziramo rečenice. Prva rečenica. Test je bio teži nego što smo očekivali. I druga rečenica. Ukoliko naučim sve, dobit ću 5. Ajmo najpre da podvučemo predikate i stavimo granice. Test je bio teži nego što smo očekivali. Prvi predikat je bio teži. Imamo jedan imenski predikat. Nego što smo očekivali. Dakle, 2 predikata i 2 predikatske rečenice. Gde je granica? Test je bio teži. Granica, nego što smo očekivali, nego što, razmišljamo posle o tome. Ajmo sada da stavimo granice i kod drugog primjera. Ukoliko naučim sve, zapeta, dobit ću 5. Ukoliko naučim,
dobit ću peticu, dobit ću. Očigledno je da je granica ovdje. Ukoliko naučim sve, granica, dobit ću peticu. Ajmo sada da razmislimo o vrstama ovih zavisnih rečenica. Tačnije, koje su to zavisne rečenice. Test je bio teži. Test je bio težak. Ovdje samo imamo pridev u komparativu, je li tako? Znači, možemo da kažemo i pridev u pozitivu. Test je bio težak, tačka. Test je bio teži. Definitivno je u pitanju nezavisna glavna rečenica. A naša zavisna je upravo ova. Nego što smo očekivali. Šta nam kazuje ovdje? Test je bio teži, upravo ovaj pridev u komparativu nam ukazuje na nekakvu nejednakost nego što smo očekivali. Sjetit ćemo se da postoje dve vrste poredbenih rečenica, one za iskazivanje jednakosti, recimo kao što smo očekivali, to bi bila recimo situacija za jednu poredbenu rečenicu za iskazivanje jednakosti. Međutim, ovdje imamo nego što smo očekivali, no što smo očekivali, što vidimo nejednakost. Dakle, ovo je jedna poredbena rečenica za iskazivanje nejednakosti. Ukoliko naučim sve, dobit ću peticu. Nezavisna glavna dobit ću peticu, a ukoliko naučim sve, šta ukoliko naučim sve? Definitivno vidimo da nam nedostaje nešto. Ako naučim sve ili ukoliko naučim sve, dobit ću peticu. Ovo je svakako po vrsti koja? Dakle, uslovna rečenica.